A ma ne tu, ok, nego smo muči u kancelariju. O, to je gledajte. Aha. Ništa, a hoću da ti kažem da je izašla trenutno. Sećaš se pika pika. I to su napravili. Koleginice koje rade u ovom sektoru se bave organizacijom pre svega ovih sajmova, dale štampu, uređivanje sajta, izvršavanje itd. Sektor u suštini sa nasleđenim poslovima VIP fonda. Hvala. Trebalo bi da nam pomognu da donosimo odluke, da pronađemo sve, da sve druge oblasti, da to...